Deveta trka Srbije Epika vozi se na Staroj planini na Jabučkom ravništu. Za nas je ovo velika stvar, pošto se posle 9 godina vraćamo na Staru planinu da organizujemo jednu međunarodnu trku za olimpijske bodove. Veliku zahvalnost dugujemo opštini Knjaževac, predsjedniku opštine Milanu Đokiću, direktoru javnog preduzeća Stara planina Goranu Karadžiću. Ono što nas raduje jeste da imamo takmičare iz 10 svetskih zemalja. Staza je izuzetno teška. Ono što je dalji cilj Srbije Epika jeste da se sledeće godine takođe vratimo na Staru planinu, da održimo ne jednu nego 2 trke i da na pravi način upišemo Staru planinu i ovaj deo Srbije na svetskom mapu biciklizma, što svakako krov Srbije i zaslužuje. Na nama je da radimo, svakako sa ovom podrškom koju imamo, to će nam biti znatno lakše, a nadam se da smo i ove godine opravdali očekivanja svih onih koji su verovali u nas. Pre svega nam je veliko zadovoljstvo što su organizatori trke prepoznali Staru planinu kao lokaciju za ovu trku. Mi se trudimo kao lokalna samouprava da što više radimo na promociji naše Stare planine, jer je Stara planina krov Srbije i najlepša planina u Srbiji, i trudimo se baš kroz ovakve manifestacije, ozbiljne i profesionalne manifestacije, da na što je moguće bolji način promovišemo Staru planinu. Takođe, Staru planinu očekuje jedan novi investicioni ciklus gde će Stara planina nastaviti da se razvija i ja se nadam da se i naredne godine vidimo ovde na ovoj trci u što većem broju. Da kažem, vratila se Monty Biking priča svetska upravo ovde na krov Srbije, to jest na Staru planinu, i zato nam je svima drago, ne samo na istoku Srbije i ljudima na krovu Srbije, nego celokupnoj Srbiji. Jer Stara planina je i pre bila, a i sada i u nastavku i u budućnosti će biti dom, da kažem, i za Monty Bikere, a i za sve naše goste koji dođu upravo na krov Srbije na Staru planinu. To znači da ćemo u budućnosti napraviti da ovo bude konstantna tradicionalna trka, ali ne samo trka, nego celokupna manifestacija. Ovo znači i za Srbiju, znači i za Balkan, ali i za ceo svet.